17. marta 2004. godine se prstom nisu mrdnuli nigde. Sve što su polupali Beograd ili šta su već radili, ali prstom se nisu mrdnuli, kao što ni 2008. godine kada je Kosovo dobilo nezavisnost, to je kada je proglasilo nezavisnost, također se prstom nisu mrdnuli, neki su čak i u Rumuniju bežali, ali nije ni važno. A Vuk Jeremić je upropastio dosad Srbiju višestruko. Znate, to su takvi ljudi. Ovo 3 ili 4, slažem se potpuno sa Anom Brnabić da su mnogo dužni Vučiću. I Miloš Jovanović, i Boško Obradović, i Milica Šljivovica, i ovi monarhisti. Zašto su dužni? Pa da nije bilo Vučića i naprednjaka, ne bi se nikad pojavili u Narodnoj skupštini. Naprednjaci su im skupljali glasove, ove potpise. Nikad ne bi skupili dovoljno potpisa da se kandiduju. Pa su im onda davali svoje ljude da im budu kontrolori na biračkim mestima. Pa su im davali kancelarije u opštinama gde nijednog člana nisu imali. I verovatno i finansijsku pomoć, nisam to gledao svojim očima, a ovo sam se sve lično uverio. A sada više ne piše. Da li su oni sad ušli u deo strukture koja se bori protiv Vučića, u kojoj su... Oni su ušli prvi dan posle izbora. Vučić im je pomogao da se probiju u Skupštinu. Vučić i naprednjaci su bili protiv radikala. Možda je iz polja bio neki ultimativni zahtev, Šešelj ne smije ući u Skupštinu. Ja sam ubeđen da je bio. Nemam dokaze, nažalost. Ali moje ubeđenje je iz unutrašnjih nekih... A oni su svi govorili, nećemo Vučića rušiti na Kosovu, podržat ćemo ga oko Kosova. Jeste. Dok nisu ušli. On je njima dao potpise i nikad sami ne bi skupili 10.000 potpisa. Njegova stranka je skupila nekih 150.000 potpisa. Mogli su da dele okolo. Zatim, naprednjaci su im davali, gde god nisu mogli da postave kontrolore, svoje ljude. I treća stvar, naprednjaci su im davali kancelarije u svim opštinama u Srbiji, gde čak nijednog člana nisu imali. Davali su novac, ubeđen sam,